Dragi zadrugari, drago mi je da sam vas sve upoznao i da sam proveo dve nedelje sa vama. Nadam se da sam ostavio lep utisak. Držite se, ljubio Jovan. Za gazdu postavljam Baleta Čolaka. Idemo! Idemo, sine! Jo, ludilo! Niko nije obrano. Ne znamo, piše, pa nisam ja dopisao. Idemo, sine! Hotel! Idemo! Čolak! Čestite, vođa! Kralj je mrtav, živeo kralj! Kralj je mrtav, živeo kralj! Mora doći. Ušao i on je rekao da bi voleo da ja budem gazda ako Anđelo neće, tako da ja sam očekivao da ću možda biti tako da... Pa nije me ni pitao, zna da neće. Kralj je mrtav, živeo dole!